Nije lako, pevačica Tanja Savić obavestila je svoju publiku da je zbog prehlade morala da otkaže nastup. Ona se izvinila svojim obožavaocima i poručila im da je jako žao što je morala da se odluči na ovaj korak. Kažu ovako, dragi moji, zbog prehlade nisam u mogućnosti da večeras budem sa vama u Beogradu. Jako mi je žao i izvinjavam se svima koji su se radovali baš kao ja. Biće prilike da se družimo čim se oporavim. Napisala je ona na Instagramu. Tanja Savić je nedavno progovorila u kakvom je trenutno odnosu sa bivšim suprugom i ocem svoje dece Dušanom Jovančevićem, s kojim je donedavno imala turbulentne događaje. Preko Snapchata se čuje sa decom, ali vrlo, vrlo retko. To je uglavnom da li vas neko povređuje, da li imate neku modricu. Takvo su pitanje od njega ispričale pevačice u emisiji premijera Weekend Special.